Pozdrav svima, ja sam Johnny, danas ćemo igrati War Friends. Probat ću da stignem do levela 8 pa da napravim moj klan kako već god. Pozdrav za neki klan koji sam našao. Eto, odigrat ćemo sada jednu rundu. Da vidite, sada vidite, imam malo nabuđenih. Samo da zatvorim vrata. Evo ga. I sad ćemo igrati. Da vidimo kako će to da prođe. Fajtuj se. Još uvijek nemam var kardove, ali štaš. Znači, mislim, preći ću ja taj rank. I ovaj ima lošije oružje od mene i lošije trupe. Jedan ti. Imamo grenadera prvo. Kliknut ćemo cover. Bićemo defendera. I uvijek prvo ubijamo ove trupe da ne smetaju mojim. Ja se prosto nikad ne borim, samo ubijam ove trupe, a ne smetaju mojim. Pa... I se... Mama! Evo ga, bomba! Ne, još nas i ovi napadaju. Evo, sad sam nestao. Pogodak. Beži. Beži. Zašto se ovako napadaju? Trebaju mi defenderi. We need to defend this point. Numbnuts. To se čuje moja sestra u pozadini, ako niste čuli. Ma ne ovaj. Beži. Daj snajpere. Ne! Trkni. Okej. Bolje. Bomba! Okej. Bacit ćemo grenadera. I ovo je gotovo. Lag. Evo ga. Ubio ga snajper. Igrat ćemo možda 3 runde u ovoj epizodi, tako da bit će kratko. Sam se loada. Sljedeću epizodu ćemo možda snimati Minecraft. Možda ćemo snimati GTA. Ili ću nešto novo da skinem, vidjet ću. Ajde, continue. Što je ovo? Da li se nešto rekao u klanu? Nisi ništa. Ajmo još jednu. Ali on ima nešto bolje, imam nešto lošije. On ima bolje oružje. Ja imam bolje trupe. Uglavnom.
Izvinite, zbog toga sam da vidim završno nekad dok ja zeznu ove snimanje. Viš. You cannot kill me, coward. Ne mogu ni lika da pogodim. On je tamo. Ale... Beži! Šta radiš, bolan? Treba sve da ih poubijamo. Ne vidim još jednu bombu. Okej. Evo, gotovi su. Ovo je htio biti moj prvi gubitak. Viš. Pukni. Treba mi help. Joj, to daje 10 damage-a. Pukni ga. Treba mi defend. Pobjeda, bić. Ja sam pro u ovoj igrici. Svak sam pobjedio. Moja strategija je samo stavljaj trope. I to je to. Easy. Evo još jedan. Mali princ. Ima sam pištolj bolji od mene. Lik. Ajde. Ajde. Samo skipa intro, ajde. Otvorit ćemo prvo defendere. Dođi. Ajmo granadere. Bacit ću bombe. Boom! Ajmo 2 atakera. Ja, beži. Bomba. Super. Još jedna, beži. Ajde. Nekog sam ga, neko maju sam ga pogodio. Stižu. Gotovo. Ko pogodio?
ja ne ide. Ma... Ljudi, to će biti to za ovaj video. Hvala vam na gledanju. Jedan veliki